školu. Ja i onda sam se upisao poslije i završio sam. Ali ono, tjelesni... Aha, poslije si se opet upisao i završio. Jesam, da, završio sam, ali ono, svaki godin ide na tjelesni, znaš. Ja, ma kakvi katastrofa, nemoj mi tjelesni, rekao, ono, ni topremu sam, ma nikak, i bak su teški, da. I šta će, ono, ide na popravno, trči tamo kod Cibalije, 100 krugova, katastrofa, da. Majke mi, ti si prvi koji sam čuo da je išao na popravno tjelesno. Bilo, nas, bilo nas je dosta. A bilo nas je bilo dosta tamo, ba, je, baš nas je dosta bilo, da. Je. A šta si naučio u školi ovoj za, ništa, za pekara, kako ma, si tako? Jesi naučio mjesec kruh? Šta? Jesi slušao Hambija? A da ti ne gledaš medija, ali Hambi, legendarni, da, ti je ovaj, pričao, on je radio Mlinaru. Pa bio na traci, pa je rezao kruh, pa to. Ja sam rekao, meni je došao, ja sam molio Boga sam da ja to, jel da se ispišem, jel da završim. Rekao, nema šanse. Čovjek je došao, jednom rekao, aj treba 3 sata neke zemičke. Rekao, da mi daješ 50.000 kuna za ta 3 sata, ja to, ma nema ti novaca za koje bi ja to radio, svaka čast ko to radi. Ja psihički to znači, nema šanse. Znači, nema ti novaca da bi ja to radio. Pa gotovo te noćne smjene. Mene je bilo najgore, ja u četvrtak jem u školu, cijeli dan u školu, dođeš i cijelu noć praksa je. Nema da spavaš, ono, jebati, ja gledam svi, moja generacija izlazi, ja moram na praksu, cijelu noć praksu. Četvrtak idi ujutro u školu, budem, doćem 3-4 popodne, idi 9 na večer do ujutro si na praksi, ono, gledaš, klinac, 14 godina, ti moraš 24 sata si budan duše. Nekad se znalo desiti, petak u školu, ja dođem s praksi, opet petak u školu, cijelu noć praksa. Katastrofa, to si zamrzio, dođeš, ma da, katastrofa, dođeš u subotu, ujutro, kuć spavaš do nedelje, na večer. Ja sam nije ti do izlazaka, spavaš, do niče. 40 sati. Kako će biti do izlaska kad sam na praksi? Znaš, da, izlaza da, ja da. Na praksi, da. Jete. A šta si radio na praksama? Jeste učili mjesto? Ma sve znam. Radi. Sve znaš? Znam sve i burek, sve moguće znam rata. Ali al ne? Ma ne bi sad to napravio, nema šanse. Ali doma za sebe nekad? Ma kak, ništa? Ma ništa, da. Jesam, kad sam te krenio, znaš. Onda sam stala nešto, a sad ma nema. Nema šanse. Bolje će otići pekaru i kupiti, a ne? I to je to. Je. Aj jebote, svaka čast, zanimljiva priča. Nego da se vratimo nazad na mislim, sve je s tobom tema i ful zanimljiva. Ok, došao si kod Vlade, tam si pobro batine, već da, prvi da. Trening, nisi se obeshrabrio, rekao nisam, si to ti je da. Samo pala tiroleta, idem ga sjebat.